Evo ispred mene nacrtan Pinokio, na pek papir. A zašto? Zato što ćemo mi ovog Pinokija da napravimo uz pomoć voća, iako nam zafali i povrća. Mi smo tu pripremili. Čak smo pripremili i ove kore, jer one nam mogu za nešto zatrebati. Da dodamo kosu i to je cvekla ili nešto. Evo, tu je povrće ako nam zatreba, ima blitve, ima svega. Ovo nam je baba pomogla, izrendala nam je jabuku da bi napravili lice. Inače nam je u jak rade nacrtao Pinokija na pek papir, ćemo da jedemo sa njega. Evo, isjeckali smo, šta je ovo? Banana, kiwi i mandarina. Jagode smo u dva oblika napravili, jel tako? Sve zavisi šta će nam trebati. Imamo i pasulj ako zatreba za neki dio. I ovdje smo napravili srce. I poslije ćemo vam pokazati šta smo napravili, ali da znate, drugari, i vi ovo možete kod kuće, jel tako? Dječaci, da izaberete neki lik iz ovih predstava koje ste gledali sa YouTube ili neki lik koji vi volite i možete ili možete napraviti kuću ili dugu ili srce, kako vi provodite dan i na šta vas asociraju ovi dani dok je na polju virus.